nema niko. Washington World. To na Mac. Ušak. Gle. World. Nema veze što je čan. A riči su bili prvi sada, ne? Teško se nađe, to gore u srednju. Nek nešto uradi po nešto. Ide pred. Ide pred. Šta je vrati na pravo? Ej, snajte. Evi Kenja. Igrao, snajte. Evi Kenja. Evi Kenja. Evi Kenja. Evi Kenja. Aj. Evi Kenja. Igrao. Evi Kenja. Evi Kenja. Hop! U tim okružnim psima, za Polino neki azijatski, veliki, otko znam. Ali Poline nije obrađivao nikad. Jeste! Jovan Mimidović. Po Polinima, jel? Da, radio je, na TV-u. Ima emisiju to.